Poštuju se mere. U Pirotskom okrugu je za prethodnu nedelju bilo samo dve kazne zbog nenošenja zaštitne opreme maske u zatvorenom objektu. Kontrole su u kontinuitetu, kao što sam rekla, od prvog dana. Inspekcije rade 7 dana u nedelji. Činjenica je da ima velikog zaražavanja, to vidimo i po sanitarnoj inspekciji koja u toku dana ima i po 50 rešenja o izolaciji, to znači da su to prvi kontakti i kontakti koji nisu vakcinisani.